Miloš i ja kad radimo zajedno, ja tu ništa ne mogu da vidim zato što sve devojke ovog grada dođu njega da slušaju. I klub ili kafana bude puni devojaka. Neka ti ne bude zbog mene žao, što više nisam tvoj, što me s tobom nema. Ali imaš ti neki savjet da mu daš kako da se oslobodi? Pa ja ne znam, ja stalno njemu pričam, mislim, ja i Uroš obožavam kako peva, ali su njih dvojica totalno, uopšte ih ne treba porediti. Uroš je za jednu stvar onako fenomenalan, on je za drugu stvar ovu neku, totalno neku malo urbaniju, da kažem, varijantu odnosno na Uroša, ali on fenomenalno peva. I ja, kad radim s njim, mislim, ja uživam dok ga slušam. Stvarno jeste, ova scena je totalno nešto drugačije. Ja sam uvijek pričala i u emisijama da sam pevala i u Sava centru sama i na Kolarcu sama, ali da ova scena nosi sa sobom mnogo neki veći teret i to, ne znam, to je znači kako se ko snađe. Sa koliko devojaka odlazi kući posle nastupa? On odlazi sam kući. Da me ne, i za to mi je dao pare. Uloga je dobila 50 eura.